Dobro, hteo si, ja. A njoj se ne brinu, ona se sama brinu. Ja sad svaki put kažem, tražite kuću pomoćnicu ovde, da vam čisti tu oko vaše prve i dobiju kuvaricu. Ili proste Katarine neke stiže. Žao mi s... Ne mogu ja brinem o tome da li sam mi je s kačkom. Dobra je bila za priču, je super bila, samo žena se nije snašla. Nije mi teško, ali nekad mi jeste teško. Noće... Ostala za nama ti si, ostavio mene u suzama. Ajde, ajde, ajde. Dugo te, dugo. Pa sam lota! Jel mogu vidu? Mogu vidu da čujem. Šta si pela kod Nebojša na rođendan? A nemoj ti da pevaš. Hoću vidu da čujem jednu. Molim te. Ostala je pesma moja. Koji god. Nađi to naći ako ti je visoka te pospusti pa ne vede. Probaj pa vidi. Sjetila Saško onaj Vukice Veljević pesme? Ne. Vidi ako ti je soko spustiti. Možda rada znam šta od pokojne Vukice Veljević. Kako vešo nje, kako ide njena, ja sam zbogala. Imala je ona jednu pesmu. Ja ne mogu da se setim. Hit je bio. Koja je to? Vukice Veljević umrla je. Bila je sa Vučelićem u vezi dugo. Sa Vučelićem. Dobre, daj mi ovaj, daj mi vidu, ajde. Ajde, možda, ja vidu volim. Ne mogu sada, moram popijem jednu. Ne bacajte dole. Molim vas večeras za dobro raspoloženje, dolazi gost. Baću si ja dočepati kupatila, ako ne. Muzika, šta? Ma jo, bre, večeras su to postao nominacije. Onaj brufer me potpuno. Jel da, pomoglo ti? E, hvala. A brufe je zakon, ja to držim u kući. A meni, recimo, ne pomaže. Meni je brufe za kostobu. Meni brufe pomaže za sve moguće. I kad imam problema financijski, ja popijem brufe. Brufe, jel? I odmah se popravi stanje, jel? Odmah puni džepovi. Odmah neko zove, ej, može ovo, može. Meni dođe deti i kaže, mama, voli me svaka koska, a vidim, to će da pređe od antibiotike. Ako ne presečem, jednim brufenom ja presečem i izbjegnem antibiotike. Ne daj mi antibiotike, uopšte to nema u kući. To meni mama kaže, jel ti treba? A ovo gospuna kesla mi navikli da da i baba. Dobro, stari ljudi, normalno. Ne, ja to, oni su pokretne apoteke. U džubre. Nekad otvorimo, ako se dobro poseče, nešto potvorimo ono, umjesto biocina, to nekad pomogne i dobro očisti rano. Znaš što pomogne? Apsolutno. Ali u sebe, nisam ja 20 dana pila. Ako ćeš ikada pevaš, prohoć. Pa bit će prilike, nema će. Ne, zrlo probam. Ja volim te koji hoće da peve, da na 3-4 pevaju. Pevala sam dugo, dugo i volela ludo, ludo svaku pesmu, svaki stih u njoj. Pevala sam dugo, dugo i volela ludo, ludo svaku pesmu, svaki stih u njoj. Ostala je pesma moja, da se pamti jedna žena, da se peva pesma njena. Ne mogu, volim grlo. Ajde, ajde. Ostala je pesma moja, da se pamti jedna žena, da se peva pesma njena. Bravo, malo. Ne mogu, to sam, volim grlo. Imaš dobru dikciju. Ne mogu to malo kad popijem. Pa dobro, onda se opusti. A i vamo je imitira, znaš, ona pjeva tako nazalno malo, znaš, ova vida. A slabo nju i tu i pjesmu i pjevam, nego ne volim. To je jedna od najljepših. To je taj blue. Od najljepših pesama. Ja mislim da svaka pevačica voli tu pesmu. Kao izraz, blue. Zato što svaku potocira će osta pesma iz zemlje. Malo idu nazad, pa malo, znaš. Kako tebe daću, daću. Ja volim o Zorice, sve želim. Obeležilo. Ne, ima bravuru, imaš bravuru od nje, to je dobro. To je ta. Volim, ja volim sve želim. Čim te neko proziva za nešto ili povijek? Šta voliš od nje? Sve želim. Od Snežana. Volim sve. Sve. Snežanu baš volim.